sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpski general Ratko Mladić je u jako teškom zdravstvenom stanju u holandskoj bolnici. Jutros dok mu je u posjeti bila supruga bosa, nije mogao ni da govori. Generalov sin, Darko Mladić, rekao je da je Ratko jako loše i da je sa suprugom bosom govorio samo daj ne i odmahivao glavom. Sedala je kod njega u posjeti 2 sata i on uopće nije dobro. Lošije je danas nego juče, kada je mogao da priča, otežano i polako, ali je pričao. Danas samo daj ne. On je i sada kod njega u posjeti. Dozvoljeno je da bude sa njim od 14 do 16 časova. Doktori su rekli da nemaju ništa novo da joj kažu u vezi njegovog stanja i da su mu malo promenili terapiju, ali ne znamo tačno šta.